Broj žrtava se svakodnevno povećavao. Posle 6 neuspelih pokušaja likvidacije, ubijen je prvi čovek voždovačkog klana, Goran Vuković. To je bila klasična likvidacija, profesionalno urađena. Ušao je u automobil, stavio ključ u bravu s namerom da startuje mašinu i tada je 30-ak kuršuma bilo ispaljeno ka njemu, od koga ih je mnogo pogodilo i na mestu je bio mrtav. To govori o spremnosti izvršilaca da zaista ovog puta završe tu priču, odnosno da ga likvidiraju. Vukovićevo ubistvo je potvrdilo da u podzemlju više nema nedodirljivih. Ovo su svedočenja nekih koji su se našli oči u oči sa smrću.